republičkim, osim jedino ovde u Srbiji. Tada, tog dana, počeo je dramatični obračun između ove dve strategije, između ove dve koncepcije. Mi smo onoga dana bili u velikoj manjini, ali toga dana i narednih nekoliko dana izgledalo je da smo pobedili. I rođena je nada. A onda su oni krenuli svoj krvavi ratni termidor. Rezultati su tragični. Ubijena zajednička država, nekoliko stotina hiljada mrtvih, nekoliko miliona beskućnika, izbeglica, sankcije, beda, srpski narod proglašen za dželata, prezren u očima čitavog sveta. Na kraju tog termidora podveli su nas pod bombe NATO alijanse, izgubili Kosovo. To je rezultat njihove strategije i moram da vam kažem, celo to vreme u zbiru imali su većinsku podršku. Ona se tanjila, kopnila, ali sve do 5. oktobra 2000. godine imali su veću podršku nego mi, ali smo mi za srce, za ljubav prema Srbiji, prema našoj nacionalnoj istoriji, kulturi, bili jači od njih. Možete da zamislite kakve bi još razmere tog užasnog zločina bile da nije bilo 9. marta koji je trajao 10 dugih godina.